Grad Čačak u saradnji sa Agencijom za bezbednost saobraćaja i pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova i ove godine učestvuje u sprovođenju projekta Pažljivkova smotra. Reč je o projektu koji je namenjen deci predškolskog uzrasta i učenicima prvog i drugog razreda osnovnih škola. Pažljivkova smotra je upravo namenjena deci kako bi bili bezbedniji i naučili pravila u saobraćaju. Cilj je da se znanje kod dece kao najmlađih učesnika u saobraćaju podigne na zadovoljavajući nivo. Ja se zovem Jakša Ramović i na predstavi je bilo koliko osvojio poena. Mi smo bili treće mesto. I šta si ti novo u saobraćaju naučio? Naučio sam da se gleda levo-desno i da se na zeleno prelazi ulica. Šta su tebe danas naučile ove čike? Da kad se prelazi ulica, pažljivo mora da se pređe. I kako se prelazi ulica? Pa prelazi se na zeleno svetlo, ali pažljivo. A ako nema semafora, ako ima samo pešački prelaz? Onda tu bude saobraćajna policija i malo gleda šta se dešava u saobraćaju. Gledam levo desno i kad nema kola pređem u ulicu. Na koje svetlo prelaziš na semaforu? Na zeleno. Od najranijeg uzrasta pa do napuštanja osnovne škole, decu kroz različite edukativne, višemedijalne programe i kampanje Pažljivko prati na putu odrastanja. Ovo je trenutno druga faza Pažljivkove smotre, odnosno opštinska smotra. U prvoj fazi su deca odgovarala na testove, odnosno školska smotra je podrazumevala odgovaranje na testove iz bezbednosti saobraćaja. Nakon toga najbolji su prošli u opštinsku smotru i sad smo evo ispred finala za predškolce. Jako je bitno da se od malih nogu krene sa usvajanjem pravila o bezbednom ponašanju u saobraćaju. Predškolci, naravno, pitanja su namenjena određenim uzrastima, tako su i formirana. Predškolci su imali pitanja tipa da li smeju da sede van sedišta, da li moraju da se vežu, da prepoznaju određeni zvuk, gde smeju da se igraju i na koji način, na kolovozu, kako prelaze ulicu itd. itd. Što je stariji uzrast, tako su i pitanja malo teža. Kroz edukativni deo pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova i Agencije za bezbednost saobraćaja govorili su o pravilnom i ujedno bezbednom načinu učestvovanja u saobraćaju. Sve do sad sprovedene kampanje, namenjene za najmlađe, održavale su se pod istim imenom Pažljivko i imale su za cilj skretanje pažnje dece na pozitivne primere ponašanja u saobraćaju koje u promotivnim spotovima, crtanim filmovima, u knjigama i na plakatima promoviše animirani junak pomenutog imena.